zbog velikog interesovanja i mnoštva Hogarevih sranja. Sada uspehom nošeni Hogar G filma počeo je drugi deo da se snima. Sjećaš li se kad si trčao za kokoškom, smatrao sam te samo običnim košare. Mislio si brate da si bez lobile, al običnoga petla nikako da stigne. Zašto si brate u teretanu krenuo da stigneš bez lobile, suma si ti skrenuo. Znao si ortaka do cilja da ti pomogne, al bez lobile ne može baš da se domogne. Mora još nebra da se vežba taktika, stići bez lobile nije mehanika. Mislio si da ćeš od vrha tako doći, patice polako neće preko noći, ne moraš za svaki poraz da se ljutiš, do trona nećeš doći. Nauči da gubiš, posle svakog meča mora da se trudiš. Neka pitam te zašto zbog mene samo ludiš. Nekad uspeš omotač da sloviš, shvatit ćeš da moraš mnogo da se boriš. Kad se mogu pucat, tu je HLTV klip da se kači na gaming forume. Pravio sam ga dok sam spremao ručak, ali ispostavi se da jednostavno glup sam, a sve to u stvari pravim nekoliko sati, jer koliki sam prevarant niko ne može da shvati. Nisi brate svestan koliko si poznat, ti će 9-4 aj me upoznaš, džaba ti slava kad ne znaš da se nosiš. Ti moj brate, čime se ti ponosiš? Nisi brate svestan koliko si poznat, ti će 9-4 aj me upoznaš, džaba ti slava kad ne znaš da se nosiš. Ti moj brate, čime se ti ponosiš? Dobro me ti znaš, uključi PC, a zgubi da pucaš. Bitno je na netu da se uvek izdaš, na LAN turnirima svima kako skidaš. U gangsta stilu kobricu si zgasio, čak i parče burika tada nisi dobio. Kad si brate u Kruševcu bio, kobrica se kao niš u rupi sakrio. Lajke je stigao na sigurno mi je kobrica, ću pomisli na tebe, zadrhtim u vilica. To bi smeo da suprostavi se tebi, kad si pijel majicu nosiš na sebi pred ogledalom tebra. Voliš da se slikaš, mnogo si mi cakan, počni da se šminkaš. Ti si brate sestan, gledam na anketu imao koliko su ljudi upućeni u rad naše kogare. Kogare, oplodive! Eto, nismo ni krenuli, a već se vidi prava situacija. Hajdemo sad malo dalje da ima što misle ostali građani. Hajde, idemo ka terenčetu, ima tamo razne vrste, razne vrste patetice, da ima tamo najednaju našu kogaru. Šta želiš da budeš kad porastiš? Želim da budem kogar! Evo je ruka. Evo je ruka, meca. Bravo. Jel znaš ti ko je kogar? Da, to je neko je Esovo, Glorio. Gledao sam na YouTube. Znate ko je kogar, brate? To je onaj brate što upušta muziku, brate. E, baš taj, brate. E, znaš ko je on? DJ, brate, a, čuo sam, on pušta full stvari, ono. Mnogo jebitak. Tuc, ono, brate. Upa, to je, vidiš, ipak znaju ljudi ko je, brate. Brate, on je onaj, brate, on je... Eto, brate, nisi svestan koliko si poznat, što se moglo vidjeti iz priloženog danas. Ja sam Nenad Radosavljević, specijalno za kliku. Kao DJ, nećeš poći slavno, a kao player propao si odavno. Zato bolje ti je naći neki drugi hobi, jer to sranje što radiš nikuda ne voli. Save peom jesi, možda mu do neko, u Gloriju si ejsu, osnima si to neko. Odmah sutradan, movie je izašlo, i svako ko je odgledao u trenutku je svršio. Ajde da i ovo, ima srećan kraj, sve što ti danas kažem, ti to dobro znaje. Ti danas tu vašu rođendansku sveću, želim ti puno repa, zdravlje i sreću. Nisi da te svestan koliko si poznat, ti će 9-4 aj me upoznaš, džaba ti slava kad ne znaš da se nosiš. Ti moj brate, čime se ti ponosiš? Nisi brate svestan koliko si poznat, ti će 9-4 aj me upoznaš, džaba ti slava kad ne znaš da se nosiš. Ti moj brate, čime se ti ponosiš? Srećan rođendan! Ovo je Hogare, druže, brate iz kraja.
što dižeš 120 kg iz benča. Ovom prilikom želim da ti kažem da si najveća pička što se nisi pojavio na Raštiljadi. Sa druge strane želim da ti čestitam rođendan, da si mi živi zdrav 100 godina i da pušiš kurac iz lava boa. I želim da napraviš Ace koji će Ilke brat iz Novog Sada da stavi u film i da možeš napokon da se kurčiš jednim normalnim fragom koji nije Ace. To jest koji nije Echo iz Ace. Ja sad jesam pijen, ali ti želim sreće na rođendan i želim da živiš 100 godina i da dođeš u sledeću Raštiljadu i da se držimo zajedno. Živi, brate Rix.